Ja ovu facu pored mene ne moram da predstavljam, ovo je Dule PCX ili TX ili čovjek koji kod nas zna sve što neko treba i može da zna kada su u pitanju periferije i razne druge stvarčice. Dule, ja sad ne mogu da se pomerim pošto pored mojih nogu stoji nešto što si ti doneo ovde na IGN štand. On je naravno došao sa poklonima kao što to dolikuje jednom velikom magu IT-a. Dule, šta si doneo i šta ćemo da radimo? Pa znaš ono kad nešto radiš, radiš i onako ostane ti višak, ostane ti resto, da kažemo. Wow. Ovo, pa šalim se. Evo, pokažem šta sam doneo. Stolica se zove resto, u pitanju je trustova stolica, zato sam napravio ovu foru. Sad ok, možete slobodno da me otpratite zbog ove glupe fore, ali cela je suština ćemo sada da bukvalno snimimo sve ovo, kako se sklapa, napravimo jedno sklapanje stolice uživo. Ono što je sjajno kod ovih gamerskih stolica, što sve dolazi u paketu, Dana me onako bila pitala kao šta ćemo da radimo ako nema alata, nema šrafova, reko ne. Da, meni je tu uvek problem, ja kod kuće nemam ništa od alata, ja sam tipično žensko. E, danas je sve napravljeno da možeš odmah da uradiš, viš, bukvalno su nacrtali, ovdje tu celu grafiku, sve dolazi u paketu. Pa da ne tupi ono, kako bi rekao, neki lik sa YouTube, ajde mi da se bacimo na... Neki liče, šta misliš, koliko nam otprilike vremena treba da montiramo jednu stolicu? Pa ako ne budem pričao uopšte nekih 10-15 minuta, ali pošto ćemo pričati i praviti show sigurno neki pola sata, ali okej, imamo vremena. Ajde da krenemo. Molim vas, želim i ovog mladog gospodina da intervjuišemo. Da, ništa, super, hvala. Jel imaš ti neku stolicu? Imam. Koju stolicu? Ovu, Trust. Nju sam kupio pre jedno nedelje dana. Pa ti si moj idol, znaš da i ja mnogo volim Trust? Imam i Trustom mikrofon. Ko ti je montirao stolicu? Tata. Znači nisi uspio sam da montiraš ili nisi ni pokušao? Ne, nisam ni pokušao, hvala. Tata mi je složio stolicu. I sad ćeš gledati kako Dule to radi? Da. Dule, šta imamo to? Imamo ovu zvezu takozvanu, znaš, to ti je podnožje stolice. Ono što je sjajno kod ove stolice je to izlađeno od čelika. Sa nekim plastičnim maskama, dakle, gde god je trebala bude maska stavljena plastično, ovo stavimo odmah sa strane. Onda imamo naslone za ruke. Ja volim to sve, ja grupišem, znaš. Ovde nam dolazi taj mehanizam. Plastični kaver, koji posle stavljamo na kraju. Ako ga zatvorite ovako dole, možete i da vam, može nam posluži kao čaša, ali i glupa, razumete? Glupa je to, koristite kao čašu. Se sveći kad smo bili mali, bile su one čaše na razlačenje, kad ideš na put sa ekskurzijom ili tako nešto, pa ti mame daje. Ja ne znam zašto to i dalje ne postoji. To je meni bilo bukvalno kao wow, kako se ovo uspjeli, viš? Sve manje više dobiješ u paketu. To mi se sviđa, bravo Trust, to mi je super. I bukvalno sve to ćemo da otvorimo posle. Mehanizam u koji će ući ovo čudo. Ali još što je jako bitno kod ovih stolica je da se prati uputstvo. Mislim da ga vidimo ovde u ovom donjem pakovanju. Tako je, vidimo ga dole. E, ono što mi se sviđa kod Trustovih stolica, ok, sve te današnje gamerske stolice izgledaju slično, jako su slične, ali ovde je glavna fora u tome što nemamo prevrnutu kožu, odnosno nemamo kožu na mestu gde se sedi. Koža se računa kao premium materijal, ja se ne bih složio sa tim, vuna i pamuk su po meni premium materijali, jer kad sediš leti u ovome, 10 puta se manje znojiš nego kad si na direktno koži, pa onda ljudi stavljaju peškire itd. Ovo je meni sjajno. Mi smo imali jedan tekst o gamerskim stolicama i jedna od bitnih napomena je bilo da ljudi obrate pažnju na to od kojih materijala se prave stolice, da ne bi morali posle da uzimaju talk i da stavljaju tamo gdje su sedali. Pa bukvalno, to je mnogo bitno. Ja inače koristim jednu stolicu koja košta 1200 evra, Herman Miller je prevodeč u pitanju, i ako možda dobijete para za jednu takvu stolicu, naravno da je to sjajno. Ali ono što je sjajno kod Trusta je što nema ne udara po ušima, da se tako izrazim, stvarno daju dosta za uložen novac. Evo, čak i ovaj jastuk je tako određen. Meni je ovo sjajno, bukvalno. Ovo je inače lumbalni jastuk, služi za kičmu ovako pozadi. Vidjet ćete kako to dolazi. Jastuk za glavu. Isti materijal je svugde, to je jako, jako, jako bitno. Ti si baš pazio da bude crveno-crno i u skladu sa našim štandom. Pa, gledaj. Sve je u detaljima.
Elite Gaming Jagodina. Kaži ti meni, šta igraš ti od igrice? Ja. Mene ništa ne zanima od igrice, ja sam malo dete, ništa me ne zanima od igrice. Pa ti si divan, hvala ti. Kaka je to legenda. Kaže, ne igram ja ništa igrice, ja sam malo dete. Znači, kakav sjajan odgovor. Evo ga upustvo. Inače, upustvo je sjajno, jednostavno je, bukvalno idete po stavkama, po abecedi, nema greške i bitno je samo da se ne žuri. Kažu vam koje sve komponente dolaze u paketu i onda imamo kako ih slažemo. Dule polako cepa puc puc. O, tu nam je i čovjek sa Gamescona. Dođi, Mojsije. Dođem. Mojsije će samo da odgleda kako Dule sklapa stolicu, a sa njim ćemo pričati kasnije. Mojsije je čovjek koji je odgovoran za sve ovo ovdje. To bi bilo to, stolica je završena, kao što vidite, sjajna je ako ste pauk, međutim, pošto mi ovo sklapamo za ljude, moramo da nastavimo. Šta ću, tako je. Evo, čovjek hoće pozdrav, molim te, predstavi se, predstavi se u kameru, imaš priliku. Hajterboj na YouTube-u, na Instagramu, Đušićić. Nikola Velikić na Instagramu. Dule, tražio si vodu, evo ti. Tražio si maramicu. Ok, ovaj deo je baš bio lak, bukvalno sve jedno ulazi u drugu, ne treba vam apsolutno nikakva vala što ste mogli da vidite, stavi se na kraju dana ova plastika i to bi bilo to. E sad, ovdje ide jedan deo koji je dosadan, ali suština je da samo treba vremena, ja kad god nešto ovako radim, pustim neku muziku ili neki podcast, tako da praktično ne gubim vreme. Hoćeš da ti mi sad pevamo nešto? Pa ne morate da pevate, mislim, ja bi insistirao ako biste mogli da ne pevate, pošto smo čuli kako pevate, pa... Sram te bilo. Šalim se. Uglavnom, ovaj sad sedalni deo treba spojimo s ovim. Sad ćemo da zovemo nekog od momaka i koji gledaju da ti pomognu, može? Može. Momci, ajde, ko će pomogne Duletu? Evo sad znate zašto mi treba maramica, doduše ja sam malo amatorio. Cijela suština je da se jednostavno sklapa. Uvijek kad ovako nešto sklapate, evo da pokažemo, zašrafite ovaj i ovaj šraf ili ovaj i ovaj i onda posle bez problema šrafite bilo koji od ova dva. Malo je dosadno, malo smara i na kraju samo potrebno se to sve dotegne.
Evo ga. Maksimum. Nemojte ni da preterujete. To je jedna od najvećih grešaka kod šrafljenja, ljudi to zatežu kao da ne znam šta će da se desi. Zato im dok ne ide baš teško i to je to. Gospodo. Nastavljamo. Bukvalno isto, dve rupe ovde, dve imamo desno, ova srednja rupa služi za maske, vidjet ćete kako izgleda. Dule, ja moram da primetim da to meni izgleda komplikovano. Ne znam šta da ti kažem. Pa nije, jednostavno je, bukvalno pratiš uputstva. Stvarno nisu mogli bolje da uradi uputstva, ako mene pitaš. Znaš, ako ja gledam na ovo, ako možeš da završiš i da složiš Lego kocke, možeš i ovo. Bukvalno isti princip. Onda sam ja jedna neurotična žena, ne znam šta ti kaže. Ne izjašnjavam se. Ok, ovo šrafljenje je jednostavno dosadno. Vrtite u krug, vrtite u krug i pomalo vrtite. Sad smo sve napravili, ostalo je da stavimo samo još ove maske plastične. I to ćemo posljednje da uradimo, a pre nego što to uradimo, hajde da stavimo stolicu na ovo. Molim vas, pržite mikrofon, momci, ne mogu bez vas. Dobro, dobro. Ovo je jednostavno već. Ja kad bi se uklopio... Ja kad bi seo, mislim da bi otišlo. Kao što rekoh, još samo maske. I to je bilo to. Aj ti ovako drži mikrofon, ja pričam. Ovako, da uhvatim ugao da se vidi. Imamo dve maske, isto dobijemo u paketu kombinovani ključ. S jedne strane je krstati, s druge strane imbus. Jedna strana gotova. Op, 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 op. Viš ako stolica već radi za tebe. I druga maska. Samo se ovako stavi i pridrži mikrofon. Ok, ali sad ide najteži deo. Ljudi, koliko je ovo teško. Ja samo ne znam da li mogu ovo da izvedem bez ovih momaka. Paj sad ovo. Viš ovo plastično. Ovo plastično, molim te, znači ja nemam predstavu gde ovo može da ide, možda im pomogneš. To je tu išlo, pa tebi ovo jako dobro ide, molim te, izvali. Jao, i ovdje imaš jednu rupu, ja mislim da ovo ide ovde, ne znam, pazi, bez tebe ne bi ovo mogao završim. Bravo, i sad ćemo da okrenemo stolicu. Pa ovo je sjajno. E sad je na red došao onaj najljepši deo, molim ti, pridrži mikrofon. Tvoje prve impresije? Ovo je super, odlično je. Jel mi mogla spavaš ovde? Sigurno. Mogu bi, ovo je preudobno. Mogu ja da probam. Hvala ti, divan si. Ajde, Dule, da vidimo da li ti možeš. Razlog zbog čega ja ovo probam nije da bi se odmorio, mada mi je potreban odmor, definitivno sam amator i mora početi na vežbam, je da bi onu kompresiju do kraja pritisao, da jednostavno ništa ne može da rasklima. Jel on, koliko imaš kilograma? Pa 38-39. 38-39, ja imam 125. Ajde, sedi 125. Pazi zid iza. Naravno, jastučići. Ko ima problema sa kičmom?
Čoveče, to je kao da si u nekom avionu. Hoćeš da legneš? Šta si rekao, koliko kila? 125 kilograma, evo, punom težinom, da ne bude posle. Nismo izmislili, evo, pomeram noge. Jake su ove stolice, baš su jake i, kažem ti, najviše mi se sviđa izbor materijala. Jer ja stvarno ne volim tu eko kožu, ne znam, mislim, izgleda lepo, ali samo izgleda lepo. Uvek je bolje kada, o, evo, Jadnana bro, evo, legende. Mora sam se javim, ja se izvinjam. Oni čekaju da sednu i oni sad. Adnane! Ajde dođi, pre gosta iznenađenja, Jadnane, molim te. Probaj, reci mi kako je. Al ranac, da legneš. Možeš i da se zavališ onako, a? Spa. Ja sam sebi našla mesto, doviđenja. Mi imamo jedan poklončić za tebe. Pošto si se usudila da probaš, evo izaberi šta ćeš od ovoga. Može. Dule, mi ovdje imamo još dva poklona. Ja predlažem za ovog jednog pomoćnika koji se pokazao doneo ti vodu, doneo ti je maramicu i svašta nešto. Ajde izaberi šta ćeš. Daj. A ajde da pitamo nekog od ljudi ovdje, znači jedno pitanje da im postavimo i ako znaju odgovor oni dobiju ovog miša. Ali nemoj baš neko jednostavno pitanje. Sorry, nije jednostavno pitanje. Kako se zove ovaj miš? Tako je, Riksa, bravo. Dođi, molim te. Čekaj da te snimi čovek. Gde je čovek? Kreni se tamo. Zadržiš kadar. Hvala. Dule, hvala ti. Nema čemu, hvala. Stolica može da ostane malo kod nas da ljudi još probaju kako izgleda, pa onda da ti vratimo. Gledaj, sve radim uz bunjik, tako da to ima smisla. Hvala. Hvala ti.